Pa di si? Pa ja tu stojim među nekim kućama. Kao on je izašao na drugu stranu. Ejoj, te fore, ne mrem. A s koje sam ja strane krive? Sam ti ja upisao, hej! Ja sam Aša i dobrodošli na Amation the Beauty. Opustite se, uživajte, skuhajte si kavu, skuhajte si čaj, jer... Popite se. Ovo je vrijeme sad samo za vas. Uopće ne gledam moje videe, ne znam. I za nas. Uvode. I za nas. Ovdje sam s Jančikom. Kako ne znam tvoje uvode, čovječe, počeli smo. Ko je bio, ko je nije bio na početcima tvojim? Nina i Jančik, zapravo s njima sam napravila taj hej. Jel da? Tako je. Hej. Hej. Mi smo se dovali u tome. Ljudi mi često znaju pisat, užasno me žicira taj tvoj hej na početku. Dobro. Ali to je onak nekako moj zaštitni znak. Pusa, pusa i hej. Pa poanta da ih žicira. Znači da, da, znači da reagiraju. Da, da reagiraju na to. I uglavnom sam ga zamolila da ide sa mnom u Arenu centar. Moram si odabrat badić. E, a otići ću tipa u New Yorker i tak nešto jeftino, ali sam skužila da mi se fakat ne da dava 400 kuna za badić koji iduće godine neću nositi. Okej, okay, idem kod tebe! Kako je bilo na moru? Produženi vikend. Kratko. Kratko. Što su pod nas mjerni još? A baš kao nikog nema. E, kako ti je Mamma Mia? Dobar je. Jel je? Dobar bolje je. Bolje mi je prvi. Bolje. Jel da? Super mi je ova nova glumica. Šta je to? Tebe cijeću vlaka. Dugo nismo ništa pravo. Dugo nismo vlogali. Znači, jel mi kužiš šta želim? Kužim, sad kužim. Meni su inače gačice kao do tu i onda tu je trbuh vidljiv. A ja želim da mi ide, da ide ovaj vizualni, ovaj dio. Kao da vam malo... Vizualno. Znači, mi želiš visoki struk. Da. A gle ova. Ovo baš kao jednodijelni. To je jednodijelni? Znači, ti tražiš u biti ovak nešto, da ti je više. E, to. E, mislim da je to više, da. Pikabu! Idemo dalje. Idemo dalje. Boli me ruka. Na meni je nevjerovatno da piš kad ti tako kad se vloga i da ljudi te ovako gledaju. Zašto ljudi imaju potrebe? Zato što je nešto uvijek novo. Nešto novo i drugačije. Kaj mislim mogu do rođenja? Kad se buca ne mislim da će pregledati. Meni se sviđa. Sad tražimo koje idu, kužeš gore. I to je taj, to je točno to što meni treba. London, Tokyo? Da, to je točno to, kužiš? Jer ti on prividno napravi... Ajde, uzmi pa probaj. Dva. A možeš i dva? Pa da. No se može. Nego no crne gače. Crne gače i roze, i roze ili da. Plavi? Plavo plavi i crno. Može bi mogao uzeti neki crni. Zakaj sam ovo uzela? Aha, koje? Ne, ovo. To ide dvoje, ne ide. Ovo ću ostaviti. Ovo i ovo. Znači, crni mi zapravo još jedan gornji treba, koji bi išao na ovo. Pronađe mi nekakve slatke haljinice za plažu. A ne, kao imam 13. Kako lagano je. Ali to su suknjica kaj to uzeo. Gledaj, tu propuštaš, vidi koliko tu propuštaš. Vidi, kaj ne volimo, kaj nam se ne sviđa ovo. Čekaj, sve ti ne bišla ono sa stilom, kaj bam! Ja, užas. Znači, to su mi najodvratnije majice s tim. E, jel, možda nije za plažu više, onak idem se prošetat rivom i poje sladoled. Onda a hoćemo uzeti jednu. To si si odabrao, on? Jesam. Ovo ti je precijetno, ne. Ovo nismo više. Pink hlače, daj mi izvadite za doma, baš su mi dobre. A ove žute kakve su, možeš i žute izvaditi. Viš što mi je za doma dobro, koja je to veličina? XL. A malo su seljačke, degutantne malo su. Malo su onak... Znaš šta tu fali? Idem... Juicy. Da. Okej, okay, ova je gore to, ne znam koliko se vidi. Janče kaže da uz ovo treba ići nešto finije, a uz ovo dolje više sportsko. Meni čak ovo dvoje jako dobro ide. Janče kaže da je ovo bolje. S tim Janček malo zna. Srebrnim. Janče zna.
Ovog sam zaboravila pokazati, ali uzela sam i ovaj žuti. Super miješa se, ovo to može namiješati gore dolje, tako da točno sam htjela to s tim. I evo ga, ovo je isto, dakle, New Yorker, ovo je koštalo gornji dio 50 kuna, to je nešto. Sad sam ga prala na ruke i osušala, ali je ostala neka fleka, nadam se da će to izaći. Gaće, mislim oko 70 kuna. Tako da, pišite mi u komentarima kako vam se sviđa. Uspješno obavljen shopping, dva badića su kupljena, a uopće nisam vidjela, čekaj da vidim, gdje držiš da vidim cijenu. 294 kuna. Pa dobro, nije baš ni nešto jeftino. Jeftino. Mislila sam da ćemo doći, znaš, na neka sniženja, da ćemo uspjeti upiknuti. Ali ovaj žuti gornji dio je 50 kuna, on je full na sniženju. Ovo tu drugo, naravno da sam ja izabrala badića koji nisu na sniženju, jel? Zašto želiš bi? Izgledat? Želim izgledat, želim da fotke budu dobre i je. Ok, evo nas u autu. A nije bilo stresno, brzo smo. Mi smo to obavili u koliko? 20 minuta? Nije 20 minuta. Znači baš poračala? 40 minuta. Da sam mislim da ne! Uglavnom... Jesmo, to je kad ideš sa mnom, ne s Ninom. Brzo i efikasno. Brzo i efikasno. Tak, tak muškarci. Uđu, uzmu, idemo. To ali to. Ja sam bila tako, nisam previše filozofirala, znala sam šta želim. Za... Super su, da, da, super su modeli. Tako da nadam se da vam se sviđa. Napišite vam koji vam je omiljeni badić u komentarima dolje. I je li Jančik dobro napravio svoj posao? Da, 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 da. Da li je on dobro odebrao meni badića? Molim vas, to da znamo za ubuduće. Hvala kad si bio sa mnom. Nema ničem. I pišete li da želite da češće snimam sa Ninom Jančikom? S Jančikom. Vidimo se u nekom drugom videu, hvala na gledanju, subscribe-ajte se na Mesh & The Beauty, lajkajte video ako vam se sviđa i za kraj vam kažemo... Pusa, pusa!